developments. Are you happy? Yes, are you? Da li će i građani Srbije biti srećni zbog potpisa vrednog čak 300 miliona evra, zavisi će isključivo od toga kako će se sredstva koristiti. Na sajtu Ministarstva finansija piše da će kredit koristiti EPS, koji se tokom zimske sezone suočio sa značajnim smanjenjem likvidnosti zbog uvoza električne energije. Pa se dalje kaže da će kredit biti podrška procesu dekarbonizacije, odnosno postepenom ukidanju uglja do 2050. Pominju se ulaganja, modernizacija, podizanje kapaciteta, podizanje spremnosti na krizne situacije, jačanje menadžerskih kapaciteta EPS-a. Nigde ne piše da će se od 300 miliona evra bar započeti neka nova elektrana. Za novi kredit garantuje država, znači da će ga vraćati iz budžeta svi građani ako EPS ne bude mogao. I pre tog kredita, posle prvih 9 meseci prošle godine, dug EPS-a povećan je za 50% i premašio je 1,5 milijardi evra. Objavljeno je u časopisu Makroekonomske analize i trendovi. Zabrinjavajuće je to što se krediti lako uzimaju, a onda otkazuju, a da niko ne podlači crtu koliko je to koštalo. Konkretno, kada su u pitanju krediti EBRD-a, u poslednjem objavljenom finansijskom izveštaju EPS-a navodi se sledeće. Od 40 miliona evra kredita koji je EBRD odobrio EPS-u 2010. godine, 8 godina kasnije otkazano je više od 35 miliona. Od 80 miliona kredita koji je odobren 2011. 6 godina kasnije otkazano je gotovo 1,5 milijardi evra. Od 45 miliona evra odobrenih 2011. već 3 godine kasnije otkazano je 12,3 miliona. Zanimljivo, najveći kredit od 200 miliona odobren 2015. u celosti je povučen već naredne godine. Neobično je i to što EPS uzima nove kredite, a istovremeno nije potrošio ni ono što je prethodno namenjeno za investicije. U izveštaju o izvršenju trogodišnjeg plana navodi se da je za investicije u prošloj godini izdvojeno 79,5 milijardi dinara, potrošeno 67% od planiranog. Situacija je bila još lošija 2021. kada je utrošeno samo 46% od planiranog.